ako vidim, ovdje snijeg još nije okopnio, ali je predivno. Ne znam koja je nadmorska visina u pitanju, ali da se ponovim, predivno je. Evo nam Nane. Kako ste? Hajde, eto me, boga mi. Pa morala sam vas pronaći, Nano. Hoćemo li se, smijemo se? Nikad, ali korone, ništa, samo me noge bole. Nema nikakvih drugih bolesti. Samo mi hajte u kuću. Može, eto me odmah. Pa Nano, da mi recite samo kako ste. Nikako. Što Nano, nikako? Boli me. Sama. Ja eto. Kažu, Nano, sam oča grijela vodu, da eto odvrnim, nosim berlol, nesim se, pa upaću. Hoćete sad da vam ja ovo pomogne malo? Nećeš, Boga mi ovo ne pere. Hajde, može. Hajde. I on te u kuću. Hoće, i kolega će u kuću. Jako sad će se on ispitat kad mi istučimo kameru. Ja. On priča tek kasnije. Da ja ostavim te Nano, čizme. Ja ću ostavit čizme, vi se ne saginite. Mamo, ne si mora čiti u kuću, a neće moj. Nano, sad ću vam sve zablatit. Evo ti njo, u kantu me. Može, Nano. Neće. Hajde, Nano. Hajde i vi sami sjednite. Nema struje, nestalo je struje, kolega. Gledam te preko, samo da hoće nam doći struja da gledamo. Da se opet tamo gledamo. Da se gledamo. Vidite li vi, Nano, na fake? Ja, pa ne kažem ja džaba, meni su najdraži ovakvi razgovori i ovo. Hoće, kolega, da ovamo, Nano, sjednimo, možete li? More. Hajde i vi. Hajde, pa ću joj preko ući nama kahu tam i... A kako, Nano, jel ima vatre, nema struje? Imam ja vatre, šport imam. Aha, pa vidim, ja. Topla je. Eno, bila sam skuhala malo ormašica, on je rekao, kad ne vidio kola, kako se novi kola, rekao, izgore će mi joj zvuka. Aha, izvukli ste hormašce da ne izgore. Izvuka, pa će opet njiho turka s jednim zalca. Hajde, ja. Jel vam treba šta pomoć? Ništa. Sigurno. Pa Nano, kao da je vaša unuka došla. Ne smijem ja to ništa rijet, šuti. Mama, Karu, ti si, samo ti ištiješ, samo ti. Ma ne treba vama ništa ovako materijalno, nego rekao, treba šta, ovako šta god brzo unije drva ili ništa, naložiti ništa u to. Ništa ne treba, sad sam je ojca se bunijela drvo i... A jeste? Jesam, Boga... Pa znači, Nano, ipak se može pomalo hodati, jel? Može, hvala Bogu. Može, samo da vam ti imam jednu mozu, jedna dolika je poslala me ovo jedna iz Njemačke i kći. Aha. I mažem, ali ne imam, hvajde. Imam jednu uputu za bolnicu. I? Nećete, jel? Neću. Rekla sam kad me ćiv odila, rekao, ne moje džaba praviti, on neće, rekao, ište li sad dađem doktor? Pa što, Nano, nećete? Neću, on će meni vena i vena mi. Maja. Ja. Nego ovako se malo pripazit, bit kod kuće, yes, jel da? Ja. Ako Bog da, bit će i bolje. Bit će ako Bog da, bolje svakom pa ime. Tako je. A Nano, i godine su tu? Godine su... 80 vi imate. 60, 70, 83 godine. Mašala. Eto, Boga. Koje su to godina prije se i radilo više? Mnogo se radilo. Radila sam ja jedan skutor. Čovjek nije bio počeo roditi. Onda počeo roditi i ode rodio. Da ti izadim koliko imam penzije održak. Ništa, jeli? Ništa, platim struju, nemam sve, ako sve udnem šta malo. Šta se, Nano, ovako radi? Osim što se gleda TV, može, dođe li ko? Ima li kakva kona da bi uleti dođe? Imaju mi ovo dvije kone najbliže. Ude končija mi neki dan kad je snijeg po veliki. Bilo mi u košari tam drvo, uzeli se mi dvije kante drvo i razgrni mi snijeg. I ko hajde mu horima vikim ženu da popijemo kahu kad ne mere i ona je bolestna kože. I ko dobro, hajde. I tako. I tako? Ja. Ali nema ti hodanja ko prije i obilazaka, jel tako? Nema, niko, nema, slabo, kome, nož. Eto, go žena persala oko, rekao, išla bi, ne smijem, toč mi se zamrto glava. Rekao, ne smijem ja, nikuda. Ja. Nešto imam, zamrto glava mi se kuda bi pala. Da. Bojim se samo da neću dobna mozgani. Nećete, Nano, ako Bog, ali nemojte se ništa da si kinate. Ja kad viću i tebe, nemoj imati plaho slatka, a jo, majku mu mogu slatka. Mi to volim. Ja volim. Ja. Sad će od Dijana, samo da nam... O čom snimo, jel de? Pa hajde, nema veze, šta treba, da vam pomogne, može li? Neka, neću, sad ću odnesem. Ajde, prikući.
Naravno, je li to zavrila voda? Gotov je sad. Pa da vam pomognem. Evo ti sporedaj, od tani pindrone, eto ti vode. Hoćemo ove obješe vode, važi. Evo ti su ove... Evo ti, od tani. Može, naravno. U pelja, komu ćeš imao natoš. Nije mi bilo dvojtra vode, ni vode. Aha, aha. Evo, ovako ću. Čisti su nano, vi ste opravili. Poprala sam, ali otrela leto ako ti se noš. Mo, ništa, ja to mislila, vi su tako. Ja. Jel treba dodat džezbu ili nešto? Ima, ima, sad još je noć. Dobro. A, nane, pusti to. Evo, ćeš ti nama rastakovat van. Ova džezba, je li ova ovdje? Ili neka druga? Ne mora, on ima ono. Hajde, hajde. Ako hoćeš uđet, ako hoćeš i bričić. Kako vi hoćete, naravno, u šta pijete? Ja pijem zebu mali i bričić. Eto, iz toga će biti najslađe. Evo, da. Evo. Evo. Eto, vidi, čista je. Jeste, naravno, čista je. Evo, došla u selo ovo da pravim kafu. Ovo je ostalo se pa ješ. A to je čips, ja sam mislila, naravno, kafa gdje je? Evo, kafa. Ja mislila bi meni dodajete kafu. Evo. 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 Evo, volite nano tanju gušću. Ja, zato tako ti voliš. Evo ja sve bajka skuhala i vidiš. Pa mi su cele. Aaa, hurgušice. Kućila me nešto, me kućila malo pekmeza. Pa da, to su pekmezni, ja? Ja, pekmezni. Jesu li vareni ili oni obični? Ove obični, umiješala u tos. Neka nano, neka. Pa će uglja, pa zao te ne dva šećer da da. Je li Agda spremna? Je li gotova Agda? Polje, je li gotov? Ja, ja putam neka ne su grijevu. Hajde, hajde. No. Nano, kako se selo zove? Kršić? Kršići. Kršići. Ovo živinicama, Nano, pripada, je li tako? Jes. Jeste, ali je malo udaljeno. Prošli smo mnogo toga, vi ste ovdje zadnji. Ima li gore još neko selo? Ovo su Kuran i... Gladajvići i Džegorić, to je Džomija Džegarsko. Aha, čuli smo za tu džamiju, ali nismo je nikad posjetili, ta džamija Džegorić. Pa jedan je iz Sarajeva i meni se urotio, nije se urotio. Kaže, ne mogu stajati od dvije. Hajde, hajde, nano, sedmi, da ja ću dobiti kapu. Kaže... Zagorim. Jesu ti se Nina mati, rekao, jesam. A ja poslala struju po ovom jer u sebe rođaku da mi ploti, ne mogu, ja ne umijem, nepismena, jadna, čemerna. Pa nano, branije se nije išlo u školu, pogotovo žensko. On Dorek, on mene nazvao, hovorio se, kaj ziđi da ti dam odrezak. Ja kola se okreću u kore i kore. Koji ovo nije u hovorio se. Kaj dao čovjek i žena. Jesi ti si Nina materi, koji jesam. Ko ste vi? Kaj mi smo iz Sarajeva, kao rišli u domi u Džebarsku nosili ponu doji. Nekakav tepi i nešto. Aha, nešto od nje. Ja. Moram pogledati kako. Kada mi... Izadirio i kaže, daj djeko, kakve. Rekao, ništa mi ne vadi, imam joj polati da si zdrav iđiv. Rekao, i kaže, ti je lepino slatki je. Nemoj, rekao, bolan. Kaže, znaš li ti kaj da si ti mene nahranila, rekao. Ne znam, kundio sam nahranila i svakoga rekao zdrav. Da? Kaže, da sam pojao kod sebe krumpovnjaču pitu, kaj je dobro. Krumpiruš li je? Ja, krumpiruš. Rekao, svakog sam rekao, kaj i šljive sušila si s čovjekom. Rekao, jesam. Kaže, i šljivao ste mi doli, svašta. Rekao, jesam, kaj doćemo ti maksus. Može li, nano? Zdravim, šećem, sotala sam među njim dijel. Hajde. Evo ti smokiv se, Botori. Ba ne mogu, nano, hvala, mi smo nano doručkovali, gdje mi malo sjedite da mi popričamo. Eto, prosim se sve, hajde počestit ću ja. Eto, Dijana, volim što ti mi zašla. Ma ja ne bi čas zakvala da imam. Eto, i ti njeni čujem ga sve, čemuka, čujem ga kad priča, kad hej. A jeste li im nano ikada išli, djeci vašoj posjećivali? Jesam joj išla u Njemačku. Niste? Jesam, nisam. Jeste? Ja. E, super. Išla sam joj u Njemačku, a avionu išla. O, bravo, nano. Jesu se plašili? Imala provod, noš, jedna od unuka mi sastika. Ja? I on je nju naručio da ona mene prati u avionu i
do sinata. I vi ste, znači, išli, koliko ste bili tamo? Pa bila sam, neće, nisam bila dobila penzije. A koliko ste vremena bili? Bila sam, neće, nijedno 2 mjeseca. Aha, 2 mjeseca. Ja. Je li bilo lijepo, Nano? Bilo mi je lijepo, imala tam 2 ćeri i sina. I obilazite malo jedne, pa treće i tako vrijeme i prođe. Jest, ja. A Boga mi. I onda došla, rekao, hajte i mene vote, dajte mi na ruči, dađe na kući, ono mogu biti nić. Hoću o svojoj kući, gdje sam se štojkom razumrla. Jeste li, Nano, ovdje svo vrijeme živjeli od kad ste se udali za vašeg muža? Živjela sam na tamu selu, imala baštu, prodala i vode kevu kupila. Štojkom. Pa vidim, ovo je sad novija kuća, novija gradnja. Ja, a imala sam staru kuću, nam oče se, on je narutio Boga da mu uporavnjam. Mm-hmm, da bude ljepši, ja. Malo, da. Pa, Dorek, sve vidi, vidiš u kamare, vidi. Da. Sve, on je narutio da mu se tu namjesti. A Nano, kakav je bio život vaš? Dobar. Dobar. Čovjek mi umru, eto, ja sam stari od njega 3 godine, trebala sam njoj prije, ali eto, tako od Boga drogu, Đelšonu. Kako je suđeno, tako ja. I bude, i eto, s njime patila, sjekla tarabu i parnake, pa evo ispasivala zemlji. Mhm. Nam nije mi moglo biti ono ubaštiš tam, baštu što sam nekoliko prodala, nemao ni vodu. Nije bilo lahko zaraditi da bi šta ostvario i kupio. Kako nije rodio moja Dijana, posle rodio i u Crnoj Gori, stajao imam iz Crnoj Gori 5 euro na banku mi padao. I kaže mi poštar, kao poštar, da li se odbio, kao pa 2 marke, pa šta ću ja dobiti on dole? Od 5 euro od 2 marke se odbije. Nisam ni dizala Dijana. Kad sam dobila otpremin, uzela nje špolj pa mi neće pekara, onda rek, i uzela nje što uvila si na... No. Ja. Uzela, kad sam dobila njegovu otpreminu od Sarajeva penzije. Mm. 70 maraka, eno sad ju nije torbu, sad ćeš vidjeti. Eno što je Dijana, što god slagala korim svakom i neću tuđeg, ne treba mi tuđeg. Što god slagala Bog me. Evo vidiš da sam pućena bila i kak su mi nalazi sve. A vi na no doktoru nećete? A neću ovih, evo imam lijepu vodu, Jana, vidiš. Eto. Ja sam čula, Nano, da imate visok pritisak. Jes, evo imam. I koristite terapiju, jel vam pomaže, Nano? Pomožem. Evo, neću sam ostavila kuticu. Evo, ovdje kore. Jana, vidi evo pokoliko mi je. Joj, Nano, to su, čini mi se, centi, euri. Vidi, ja, ne, pa ja. Ja, ne možete to ovdje trošiti. Ha? Ne, ne me. Ne možete ovdje. A mogu, možete dati unučadima, pa tamo da oni... U, ne si sebi. Ma neću da... Ne sebi, umijenja, počela ću. Hvala. Gleda, ko mi dolazi. Boga mi ne ide, ja ne umijenja, bud brojt. Moja, Nano, moja. Nano, koliko ste vi imali godina kad ste se udali? Imala sam joj godinu, mišće ni 20. Aha. A muž je znači imao 17, jer ste vi stari? 17, tako nekako, kako nepismena, ne znam, eto. Odakle ste, iz kojeg ste sela ovdje? Ja sam Pašigovci. Nano, rekao ste mladi se udali, jeste se ukrali, jel bila svadba, ili bilo šta? Nisam se ukrala, Bobo mi je znao, ko on bio somac, nož. I moj mater je očuha, aha. A on je htio rodit, ne ima hasu, ne je do smrti svoje rodio i eto. Nije se namo zaposlovo za Sarajevo, ošu, zaposlio se, onda je dobio na pluća, nož. Da. I tako obolio i... A Nano, kad je, otkad živite sami? Kad je preselio rad? On je, evo, 4 godine sad je. I kevu ja zamolila vodolika, reko, žvincama što mi se udala. Hajde, reko, sine, ćerova mi malo to penzije, reko. Pa daću ti ploču, ti kaj, ma joj, mojte ti da mi ploti šuti, kaže. Hajde, kaj, joj, tebi tako, mi smo ćerali, poslali. I sad moram, svake godine moram u Crnu Goru poslati potvrdu, više mene košla 20 maraka dok ja dolik s kevom budem, dok ja potvrdu, dok pošaljem na poštu, 20 maraka košta. Nego to što dobijete? Nešto to dobijem. Pa ja. A valjao mi poslati u Hori, Jutuk, na primjer, evo sad kažem, rekao, ja ne znam, rekao, da je zajedno da sam budu, rekao, da mi donosi pošti pa koliko godine. I eto.
Dijana, tako ti je, Dijana, ljubi te, tvoja kumajka, volim te, kad te vidim, ma vićem, ne mi ćeš se od tome. A kako ste rano počeli pratiti našu televiziju, otkad gledate? Evo, kako mi je sinje to mi sad ostavio, pa hoće li prenije gor kad prijeći? Ma ne bi on prenio to, mama, nego će on sebi gore jednu priključiti, a vama ovdje jedno. Neće, nano. Njegu moj, kad ja umrem, džaba mu, evo je njegova sve, nož, moj pa polovio, nije dobro, ovo mi uzuo. Ma sve bi roditelj dao dijetu, jel tako? Pa nema tog roditelja koji ne bi dao. I on meni kaže, kaže i čeka, reko ti mene, reko oni dadovi televizor, reko neće moći ići ni sijat, ništa. Kao nećeš ni sijat, ne smiješ ni sijat, a ja reko uzorala. A jeste prošle godine, sad lani, jeste sijali? Ja sam jedna kamera tamo u košari krompira. Pa vi, nano, sami? Sami, mogu joj noš, dok me nisu noge zaboljale. Ja. Ništa mene gore, Dijana, ne boli. Samo noge, sam, znači? Samo noge. Da. Pa kako, je čučnete, stojeći? Ništa, mogu, ne mogu joj čučniti, ja klanjam na stolu vode. Eno, se da ode vode na stolu klanjam, ne mogu joj ovako upraviti noge, Dijana. I ne bila prigotov Vladimir da vučem i šalci. Pa. Da se presučete, ja? Ja. Pa hoćete se presući? Neću se presločiti, kak' je neka. Ma vi ste njima i dalje kukita cvijeta lijepi. Oni će sad odsreće da plaću kad vas vide vaše kćerke. Riječ je zabotila se, Marti. Šta će reći? Riječ je zabacila se. Zabacila se? Šta znači šalč. Zabacila? Evo, šalč. Aha, te da ovako malo stane, ja. Jel? Ja, ja, ja. Mora se paziti da ne ovdje, da se ne vidi, jel? Ali vi niste znali da ćemo mi baš doći, niste vi sad nas to počekivali. Nijesam joj odmala, Boga mi. Pa ja. Boga mi nijesam, Dijana, da Bog da se ratadala ako sam znala da ćeš doći. Eto, hvala Bogu, pa ste nam se obradovali, mogla sam dobiti ovakvu sada. Jesam, Boga mi, hađe, ne imao će ovo, pa uprži sebi, naložit ću vatru, uprži i imao hljeb, čitav. Jete! Pa ne mogu, nano, bora ručko. Ako morate, Boga mi, dok on evo snimi ti sve tu na misli. Joj, nano, ne mogu, nego ako vama šta treba uraditi, ništa da ja začas, treba, da ništa, ja začas ti, malo. Ništa, samo hoću tebe da gledam ko na, svoju ruke čin. Su vam hladne. Uvijek mi hlone ruke. Uvijek? Ja. Pa kažu cirkulacija slava. A uljet, i uljetu mi noge su drne kuli. Aha. Nego, nano, da se malo prisjetimo, kako je to bilo kad ste vi bili dijete? Jo. Ja, koliko ste imali braće i sestara, jeste li imali? Imala sam dvoje brata i imala sam, imao mi sad sestru u Zelenki. Mm-hmm. I učer me zvala, jesno, ne mereš mi duć. Ma ne mogu, ona Zinjka, rekao ti duć, jo, kad čednijem duć, rekao, pošalji dijete s kolima po ume. Jo, on umijem nikud, ni nadva koga s kolima da duđe po ume, ne ništa. Duđi ti s čojkom. A jel vam sestra mlađa od vas ili starija? Mlađa. A jedna mi starija, ona je prvo materi dijete, umrla. Uh-huh. I sestrići mi pomrli gotovo, samo što imam jednog pod gojima, Bojrom u ime. Pod gojima, oženio se Tudek i bude pod gojima na morgu. Da, sad smo mi prošli pod gojima. Nano, kada ste se udali, jeste li u zajednici živjeli? U mene buban bio i siroću. Ja. Pa to je baš bilo pravo. Pa ja. Kad sam se joj udala. Tako znači, tako. To je bila priprema svadba baš. Ja, danas kod ima bubanju štuje. Ja. To ja sam, ja volim poštenje, sve ni ukraćuje i poštena biti, kao svoj sam šćeri 7 hin, odronula. Mm-hmm. Hoću da ste poštene svjetla obraza sudat, a čiju ženu da ucvijelite, neću vam halol. Tako se prije savjetovalo, tako? Tako. Tako. Tako je. Hoćemo li, nano, da popijemo? Popije, de, popije, pa de, se, bras, daj. Ma, nano, sjednite, neću ma ništa. Ma nećeš, hoćeš i de, sad, de, uzmi ti svojim rukama. Svašta. Bogu, noj. Ima ovo, rapakom ja neću se, edijem. Nemojte, nano, nemojte. Ja evo su... mi je, ja, evo, kad evo mi je čin poslala po unuku. Nož. Mm-hmm. Odakle je poslao? Iz Njemačke. Pa ja probat ću jednu. Vidiš se hiti. Evo, i kolegi ću jednu. Nije jednu, uzet ću ti metni sedi kolegi pa pu... Nož. Ništa, nano. Ništa, nano, kad dođu unučad, praunučad, pa uđep malo... Nek donesu.
nek donesu, imaju ploću. Ali ljuti će se, rećete drugo. Ne dam ja njima, imam ja jednu unuku. Hvala joj, vidiš, evo, uzela. Ove ponjave lijepi. Ove ponjave, rekao, ni, moram se uzeti kake još nalta vijenja. Mm-hmm. Za pesenje mi se. Ja, ja. Za pesenje mi se. I ona je meni uzela jastuk, jastuka dva mi uzela. To imam ja. Je li nano se na Bajram okupi ovdje koji su blizu? Ja, dođu. Ja dođu. Dođu oni? Dođu, mm-hmm. Ja, dođu. Svi ovdje kod vas prvo, jel tako? Ja, kod mene, ne imaju kome drugo. Pa ja, jeste tako. Ne, jes, nali se. Hoće vlodjelo. Pa taman, može se pitati. Sve ja njega čujem kako on broje. Man, ja bi kad sam pogledala kako, reko, Noro živi, reko, vidi Đuhin, reko, djeda Broda je ove žene. Djeda Broda? Ja ne umijem da reknem, oni se me smiju. Kaže, nije mati tako bona šumuti, reko, ma je to tako, ja ne umijem bolje, reko. Ma neki je čovjek s bradom. Ja. I oni, nema to se živi, to, a kad sam pogledala jednu što, moje lijepi, Bože, droga, meni je tremao se. Ko da ima ona padavica, ko da ne, no, nije opreko. I bude nano svašta, svašta. Bude baš teški pa slučajeva. Pa ne može se sve ni gledati, ja, jel da? Ne, me, ja. Da se čovjek nasikira. I kad reknem, rekao, lijepi Allahu, dobro si mi dao, hvala milom Bogu svakom, pa ime na jednu ne do Bog niko. Niko. Ne misli sine nikom zla, neće ni te Bog. Tako je, nano. Boga mi. Tako je. Najbitnije je biti dobar čovjek, dobra ja. Osoba, a ovo ostalo sve bit će kako ja. Budi. Je. Nano, draga, hvala vama što ste vi ovako nas lijepo dočekali. Ma ništa ja tebe nisam dočekala, da li sam ja mogla i jedno moj batku ovo sve uprži i zjedi i sve samo eto, i moj hljeb oločita bijeli. A joj sve bradle i mušti pak pomiješam griza i malo klasom. To bude na brzinu, jel da? Na brzinu utavljen. Ja, ja. I najmi nešćeno. Yes, nemam yes. Ja zubka u glavi. Da. I eto. A usula sam te dija nad Boga mi jesu. Ozbiljno. Usula sam ako u mene netko viče na vratima. Ko je ovo moj? Ko, eto vidi nešto. Eto. Rekao, ko je ovo, kaj, Dijana, ja sam kaj, no, no. Ano, te gledam, Bona, gledam. Pa stalno me gledate, pa me prisnijete. Ja, gledam, da li je bilo, ojtra, te li oni struje, ja bi, samo ja gledam i radim po kući što mogu. To ne mogu, to ću. Eto, nano, ja ću vama javit kad bude ova emisija sa vama, pa da ne propustite, Boga mi. Ne. I evo, nano, hoćemo za kraj da poselamimo tamo vaše kćerke, sve sinove. Sve i sina i sve, što god imam poselami moje. Eto, nano, mi se ako Bog da vidimo opet ponovo. Vidimo se, Bog. Dijana, samo mi javi da... Ma ne, ne smijem ja vama ništa javljat, nego kako vas zateknem, yes. Ako Bog da. Gledam ja dija na tebe, netko, rekao, hej, netko joj iznese kao, netko joj neće da ponudi, joj, da mogu, rekao, ne moja majka. Nema to. Nema to veze, nano, moja ne ništa. Ne boj se, nana je zdrava, nako sve, samo... Kažem, rekao, samo noge. Ne smije, ne bi je sad Ramazon uzela bi sve poluku rake da noge potom... Da obložite. Obložim ja. Ali sad će Ramazon i neću. No, postim ja. Svakog Ramazona. Kako sam postala, kod Bobe sam bila cura, uspraću išla kopala, a motiku naravno postila. E, svaka čast. Boga mi. E, pa i sad, ako mogu da... Ako Bog da, ja, ako zdravlje posluši. To duše je sin da, vitre za one i za oce. Rekao, ja sam dola, ja dola prije njega za oce. Kaj, haj neka si moti, kaj, ja ću da to pisote. E vi što mi je mlađi. Mm-hmm. I šuti moja Dijana, jesu tako. Ti popij hlodeti kaj. Hoću nano, evo. E, ne, ćemo pogrijat sad tamo uko. Pogrijat ćemo kolegi, nek se ništa ne brine. A i ja. Vi, dragi naši, ako niste napravili kafe, napite pa sad pomerač. I žit ćemo pohodat tamo oko, dok li moj tamo oko da snimiš. Da vidimo, jel. Ja, da snimiš. Pa hajde, dobro. Eto, nadam se da ste mi uživali u ovom razgovoru. Lijepe pozdrave vam šaljemo iz sela Kršići kod Živinica. Kako god vani bilo. Toplo je oko srca kada susretnete, obiđete, upoznate i dušu vam otvore ovako mile osobe. Udahnimo duboko i pomislimo na koga nas je tu ova priča podsjetila.
Je li nam srce zatreperilo? Je li nas u grudima stisnulo i jesu li nam tu oči oblažile? Duša mi je puna, Nano, živa i zdrava nam bila. Ja se radujem novom susretu u društvu sa tvojima najmilijima, Nano, možda. A do tada selam im sve tvoje najdraže, a tebe, Nano, posebno. Vama, dragi naši, želim da redovno pratite program naše televizije, a mi ćemo se truditi da našom posjetom i objektivom naše kamere pribilježimo još dosta zanimljivih priča, dragih sagovornika i onih koje vi želite gledati. Javite nam se. A do tada mahanje od srca iz Kršića, od najmilije Nane Esme i od vaše Dijane. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. A ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.